raspodela posla. Koliko znam, ovo komunalac od država gore bedem. Tako je. A sportski centar ko si ovdje trebalo, vidite kako je fin. To je to. Lepota. Ne dirajte nam nišavu. Alo, ljudi, ne dirajte nam nišavu. Historia. Lipe. Hej. Mišava. Pa neće, niko neće moći da raskine. Trojno carstvo.